vam uspešan i radan dan, mada je vreme ovako malo... Dobro. Otvaram treću sednicu odbora za zaštitu životne sredine. Pozdravljam naše goste iz... na zelenoj stolici, mada sad imate dve zelene stolice, to je sad za jedan, mi smo dali dve, Tanju Petrović, Tanja je izvršni direktor mladih istraživača Srbije, Jelena Mićić iz Centra modernih veština. To je onaj naš dogovor da svaku našu sednicu prisustvuje, da napravimo tu zelenu stolicu. I s obzirom da ima 10 prisutnih, konstatujem da imamo kvorum za rad i odlučivanje. Dobili ste saziv, ili tako, svi ste dobili to. I to je dnevni red koji želim da predložim pod tačkom 1. Obrazovanje radne grupe za razmatranje predstavki iz delokruga rada odbora. Pod 2. Obrazovanje radne grupe za formiranje predloga zaključak odbora povodom onih predloga iznetih na javnom slušanju. I 3. Tačka razvoj. Da li neko od članova odbora ima neki predlog za izmenu ili dopunu predloženog dnevnog reda? Ako ne, izvolite. A podrazno, dobro, dobro, dobro. Dobro, pošto nema novih predloga, stavljam na glasanje predloženi dnevni red, molim vas da se izjasnite. Dobro, konstatujem da je izglasan dnevni red, za je bilo 9, protiv 1, ukupno je glasalo 10, ukupno znači 10. Pre prelaska na dnevni red, potvrđenom dnevnom redu, predlažem da usvojimo zapisnik druge sednice odbora, održane 26. maja 2014. godine. Stavljam na glasanje zapisnik druge sednice odbora. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da je usvojen zapisnik sa 9 za, 1 nije glas, ukupno 10. Imamo prisutnih. Otvaram prvu tačku dnevnog reda, obrazovanje radne grupe za razmatranje predstavki iz delokruga rada odbora. Na osnovu člana 44 stav 6 i 7 Poslovnika Narodne skupštine za razmatranje pojedinih pitanja iz ovog delokruga i primenu predloga u tim pitanjima, predsednik odbora može obrazovati posebnu radnu grupu koja obavlja poslove za potrebe odbora i ne može samostalno grupa da istupa. Radna grupa imaće svog izvestioca koji će na sednici odbora obavesti odbor o prisutnim predstavkama i o načinu na koji radna grupa predlaže da odbor po njima postupi. Ja želim da vam dam predlog da mi formiramo tu radnu grupu. Ako sve predstavke koje stižu, mi budemo razmatrali ovde na odboru, to će dosta vremena oduzeti i neće baš biti onako dobro urađen taj posao. Zato mislim da mi danas se ovde izaberemo 3 člana odbora koji će sve to što stigne dobro razmotriti, analizirati, eventualno se malo informisati o svemu tome i onda jedan koji će izvestioc, on će nam na odboru izneti to, a mi ćemo onda dati neki predlog, zaključak i već šta iza toga može sve da sledi. Zato je onda ja nisam želeo da ja to, nego dajte ko smatra da bi tu želeo da učestvuje u tome, pa dobro on nas javi pa da formiramo 3 člana grupe. Ili ima dobrovoljaca? Dobro. Dalje. Evo, drugi. Još nam treba jedan dobrovoljac. Evo, 3. Jedan muškarac, malo napravimo. Super. Evo, jako sad. Dobro. Onda prihvatate da predloženi kandidati budu članovi radne grupe. Ko je za? Dajte da glasam. Ne glasa se o tome, pošto vi kao predsednik formirate. A dobro, onda računajte da sam ja to formirao, da. Otvaram drugu tačku dnevnog reda, obrazovanje radne grupe za formulisanje predloga zaključaka odbora povodom predloga iznetih na javnom slušanju. S obzirom da je na javnom slušanju održano 5. juna, izneto više predloga od strane učesnika koji su uneti u informaciju o javnom slušanju, odbor bi trebao da donese određene zaključke. Iz tog razloga predlažem da formiramo jednu tročlanu radnu grupu opet, koja bi na osnovu svega što smo na javnom slušanju čuli pripremila predlog zaključaka odbora,
koji bi odbor doneo na sledećoj sednici, a zatim i pratio izvršenje tih zaključaka. Opet je ista metodologija. Ja ću samo ovde da kažem, sećate se te javnog slušanja 5. juna. Znate, praksa je bila, završen se ta javna slušanja, to jako lepih predloga bude, dobrih ideja, i onda tu nešto stane. Mislim, i tu neko smatra da je posao završen. Ja mislim da tu tek posao treba da počne. Zato mislim da sad neka radna grupa naša treba da ono osnovi informacije koje smo mi napravili, napravi neke zaključke. To neće biti i konačni zaključci. Mi želimo da te zaključke pošaljemo ponovo nazad ljudima koji su učestvovali u javnoj raspravi. Da oni to pogledaju i eventualno da daju neke svoje sugestije, dopune ili drugo nešto. I onda ćemo mi ponovo na odboru to sagledati, prihvatiti ili ne prihvatiti i formirati tekst zaključaka koji će neki način tada biti konačan i koji će biti poslat svim učesnicima sa određenim predlozima šta u toj oblasti može da se radi i na koji način ćemo mi pratiti sad da li se to stvarno radi. Jer ako to mi nemamo posle tako jednog javnog slušanja, ako mi nemamo u praksi primjenu svega toga, onda to gubi svaki smisao. Znači, ministarstvo mora shvatiti da ono što se na takvim slušanjima zaključi, a ministarstvo to prihvati kao takvo, oni kao izvršni organ moraju da na ovaj ili onaj način određene probleme iz tog javnog slušanja rešavaju. A mi ćemo da ih pratimo i kontrolišemo da li to ide. I svako onda ima tu svoju ulogu i svako radi u stvari ono što mu i treba da radi. Eto, ja bih želeo isto da to prepusti vama, da ko je bio na tom javnom slušanju ili ko zna šta se tu dešava i šta se dešavalo i ko misli da u tim oblastima može da da svoj doprinos, da se dobro javi pa da formiramo tu radnu grupu od 3 člana. Je li ima? Evo, Ivan Karić, jedan. Ko je još raspoložen? Eto, doktor, drugi. Evo jednu žensku, tako. Pa super. Ovdje imamo 2-1, ovdje imamo isto 2-1, ali obrnuto i super. Evo, ja konstatujem da smo tu radnu grupu napravili, vi ćete dobiti kompletnu dokumentaciju, sve što vam je potrebno. Neću vam sad doručavati to vreme, prvo da se upoznate s tim, pa ćemo biti u kontaktu, pa ćete vi reći koliko će vam vremena biti potrebno da to završite. Hvala vam. E sad je ostala treća tačka dnevnog reda, rasta. Evo, imali smo, malo smo pričali o Šapcu, pa evo ako, izvoli se. Čekaj samo da vidim, aha, evo ga, jezdi mi re. Ma ne, dao sam, aha. Samo skliku se da ovo je sve okej. Izvinjam se. Možete samo ponovno. Sad vratite, dok ne uđemo što sa ovim, evo ga, sad ćemo. Dok ne vežbamo malo. Eto, izvolite. Poštovane kolege, mislim da me znate svi, ali hajte da se predstavim, Bojan Birmančević, dolazim iz Šapca. Meni je zaista drago da sam sticajem okolnosti, ne znam ni kako je određivano, ali da su me pitali, ja bih svakako izabrao da budem član ovog odbora, jer mislim da je zaštita životne sredine i ja lično tako funkcionišem, spadam u pobornike da zaštitimo ono što možemo, dok li još uvijek možemo. I evo odmah na početku bih želeo da dam jednu instrukciju. Ja lično nisam bio na prethodnom, na drugoj sednici, ali verujte da bih hteo da pozovem sve nas da radimo i češće i da radimo konkretnije i ozbiljnije, da pokušamo da ovaj odbor daje rezultate, da ne budemo više odbor koji je forma, da ispratimo neke stvari i ovo zaista podržavam formiranje ove radne grupe koja će razmotriti to što je bilo na javnom slušanju, doneti zaključke, dati neke predloge i od onoga što je verovatno dosta dobrih stvari rečeno usmeriti ka tačkama gde to može biti iskorišćeno u korist pre svega zaštite životne sredine. Dolazim iz grada Šapca. 16. juna na 17. smo preuzeli odgovornost za Šabac i formirali jedan krizni štab pod republičkim patronatom koji je uspeo da odbrani Šabac. Neću vas u tom delu mnogo zamarati, ali verujte, sve uzvodno gore, to je Hrvatska i Bosna i nizvodno Obrenovac. Nažalost, nisu uspeli da se odbrane. Mi smo
sticajem okolnosti, velike pomoći vojske, Ministarstva unutrašnjih poslova, specijalnih jedinica, sektora za vanredne situacije i zaista naroda, ne samo Šapca, nego cele Srbije, odnosno građana. Mi smo uspeli i Bog nas je pogledao da se odbranimo. 665 je za metar višlje voda od 100-godišnje vode do tada zabeležene i to je otprilike bilo baš kritično, ali, kažem, uspeli smo se odbranimo i nešto što nije izlazilo u javnost, nismo htjeli da na tu opasnost koja je zaista bila prisutna od poplava, to je bila opasnost od ekološke katastrofe koja bi bila uzrokovana da je hemijska industrija Zorka nekada čuvena, koja je umeđu vremenu, mogu reći, rasprodata, ali kako god privatizovana, nešto nije, nešto je u restrukturiranju. Sticajem okolnosti, na području hemijske industrije Zorka nalazi se jako velike količina opasnih materija, što popisanih, što evidentiranih, što nepopisanih, što uskladištenih, neuskladištenih, što u skladu sa zakonom, što bez ikakvih pravnih normi, odnosno normi koje zakon predviđa za te iste materije. I moj je predlog da se uputi zahtev, da se nađe način, ja znam kako je u Šapcu, ne znam kako je u ostalim gradima, pretpostavljam da i na drugim pozicijama gde su postojale hemijske materije, odnosno hemijski otpad, opasan otpad, opasne materije, da je tretman prema tim materijama bio, naravno, neodgovarajući i nije bio u skladu sa zakonom. Mi smo tog 16. čim smo preuzeli štab na 17. formirali jednu radnu grupu koja je i popisala i uspela da napravi neku evidenciju opasnih materija i nešto od tih opasnih materija već 19. je dislocirano sa područja grada Šapca, odnosno hemijske industrije Zorka, ali po ukidanju vanredne situacije to je ponovo vraćeno na istu poziciju i tu postoji veliki problem i preduzeća u restrukturiranju koja između ostalog ne da ne skladište te materije u skladu sa propisima, nego jednostavno i ne tretiraju ih kao opasne materije, ne priznaju ih, čak ne znaju ni koje su to količine, ni šta posjeduju na svojim terenima, odnosno na području svojih preduzeća i verujte da je to su po nekoliko stotina tona opasnih materija i ja bih da mi kao odbor uputimo jedno ozbiljno pismo, odnosno ozbiljan zahtev Ministarstvu poljoprivrede i zaštite životne sredine. Ne želim da tu bude samo Šabac, naravno da zatražimo kako je stanje opasnih materija, odnosno evidenciju i sve ono što Ministarstvo za zaštitu životne sredine, odnosno poljoprivrede i zaštite životne sredine posjeduje i da to podignemo na jedan mnogo ozbiljniji nivo, jer jednostavno samo saznanje da te materije postoji da nisu uskladištene sa zakonom, odnosno u skladu sa predviđenim normama, nas obavezuje da nešto preduzme. Mi smo, jedino što smo uspeli, to je da te najopasnije materije u tom trenutku dislociramo sa područja hemijske industrije Zorka, bivše hemijske industrije, međutim, po zapisniku je to sve i vraćeno po ukidanju vanredne situacije i dalje se skladišti van normi koje su zakonom predviđene. I jednostavno ne želim da ovim dignem to sad na neki neverovatno visok nivo, ali ne možemo da prenebregnemo, ne možemo da imamo to saznanje da postoje opasne materije koje mogu narušiti zdravlje građana Šapca, u mom slučaju Šapca ili nekog tamo možda Smedereva ili Subotice, Zrenjanina, ja već ne znam gde već ima tih opasnih materija, a da ništa ne preduzmemo. I u skladu sa tim ja vas molim da na današnjoj već sednici donesemo jedan zaključak koji će biti upućen Ministarstvu za zaštitu životne sredine, odnosno poljoprivrede i zaštitu životne sredine. Hvala. Hvala vama. Mi smo pričali nešto o tome pre sednice. Svakako mislim da treba da uputimo taj zahtev, da dobijemo sve informacije o opasnom otpadu, količinama, lokacijama, strategiji kako misle to da uklone, napravimo prioritete šta uklanjati s obzirom da to svakako dosta i košta, ali da vidimo načine,
uopšte da razgovaramo na tu temu i da sa svoje strane damo neku učešću rešavanju tog problema. Za početak neka to bude informacija koju ćemo dobiti od ministarstva, ali posle te informacije mislim da bi bilo zgodno napraviti sednicu da će tada i ministarstvo ovde biti prisutno, pa da kad mi te informacije dobijemo, malo ih analiziramo, da možemo s njima da onda razgovaramo pa da vidimo šta ćemo. Izvolite, da li još neko želi po ovoj temi? Po ovoj temi ili neka druga? Po ovoj temi ili neki drugi predlog? Imamo samo jednu temu, ekologija. Ne, to je tema opasan otpad. Pa, da ne mišljamo. Ali vezano za informaciju, da li da dobijemo, da glasamo prvo... Da, može. Izvolite. Aha, isključit ćemo to. Isključit ćemo ga, dobro. Znači, samo polako. Ništa, ja stavljam na glasanje onda ovaj predlog da zatražimo informaciju. Ajde, za to. Važimo. Izvolite. Evo ga. Odbora. Ja se potpuno slažem, uvažavam ovaj predlog gospodina Bjočevića i mislim da bi jako dobro bilo da ga proširimo malo. Mi smo danas je ušao u proceduru izveštaja vlade Republike Srbije u vezi sa poplavom. Ovo pitanje je ušlo u izveštaj. Ja bih molio da se to ima u vidu i na jednoj od narednih sednica da ukupan izveštaj verovatno ćemo i razmatrati i da imamo to u vidu. Znači, na osnovu izveštaja koje je vlada podnela, ima 312 stranica, ovo pitanje se tretira u okviru toga da ovo pitanje obradimo i da postupimo u skladu sa predlogom koji je ovde dat. Zahvaljujem. Dobro. Hvala. Izvolite dalje. Ne, da vidimo prvo da ćemo glasati za... Ništa, stavljam onda na glasanje, da tražimo tu informaciju. Ko je za? Zaključujem glasanje, za je glasalo 11, glas od ukupno znači 11, i konstatujem da smo usvojili predlog da se od ministarstva zatraži sve potrebne informacije oko opasnog otpada u Srbiji. Zahvaljujem, dajem reč doktoru Vučetiću i Jezdimiru. Predsedniče, zameniče, dragi gosti, uvažene kolege, ja sam doktor Jezdimir Vučetić, po zanimanju sam hirurg, dolazim iz Loznice. Naš odbor očigledno će biti jedan, i njegov rad, očigledno će biti u fokusu interesovanja svih segmenata ovoga društva, obzirom da Evropska unija koje stremimo će sigurno najveći fokus svog interesovanja baciti upravo na segment zaštite životne sredine. Srbija je sigurno jedna velika neuređena deponija i očigledno na tome ćemo raditi. Imaćemo mnogo posla. Moja priča će biti delom nadovezana na priču kolege Birmančevića, a delom neka sugestija za naš dalji rad. Loznica kao industrijsko mesto, rudarsko mesto, je evidentirana kao jedna od pet crnih ekoloških tačaka. Vi znate da je tamo postojala viskoza, hemijska industrija sa vrlo opasnim materijama koja je zapošljavala 12.000 radnika. U mestu Zajača, rudnik koji je radio ceo prošli vek, ruda antimon, olovo, i rudnik koji je naslonjen na taj, to je rudnik Ostajnik kod Krupnja. Dakle, konkretno imamo, dakle, sad akutne probleme vezano i za ove poplave, a i problemi koji su hroničnog karaktera i traju godinama. I ako ste pratili medije, videli ste da često puta se pojavljuje
tema opasne materije u viskozi, opasne materije u zajači, trovanje olovom dece u zajači, stanovništva, to je jedan, kažem, hroničan problem. Ono što sad trenutno hoću da kažem kao akutni problem, nakon ovih katastrofalnih poplava i pojave klizišta, velika deponija antimona olova nakon eksploatacije, naravno, rude, u Kostajniku je praktično van kontrole. Tu su postojale brane i sad je bukvalno rečica koja odatle ide, reka Korenita, uliva se u reku Jadar, pa naravno u Drinu, pa u Savu, pa tako dalje. To je sad reka koja je crna ovako. Permanentno izlivanje vrlo opasnih materija i zbog toga najveće selo u našem gradu, našoj opštini, trenutno voda je neupotrebljiva zbog prisustva teških metala. Selo koje ima oko 2000 stanovnika, dakle, to je akutni problem. Što se tiče tih hroničnih problema vezano za zajaču, tu postoji jedna ogromna deponija otpada rudničkog koja je stara 100 godina. Nekad je rudnik zajača bio rudnik i topionica, topionica antimona, olova. Ona je privatizowana 2006. godine, kupio je Farmakom. Sad se tu topi olovo. Dakle, pojavljuju se hronični problemi. To jalovište praktično stalno radi i rečica Štira koja direktno protiče kroz grad Loznicu, takođe je u velikom zagađenju i naravno sve ide u Drinu. Zagađenja utiču direktno na zdravlje stanovništva. Zadnjih 10 godina, ta tema je aktuelna, Zavod za javno zdravlje Šabac, Beograd, Institut za javno zdravlje su uključeni tu u kontrolu. Tu je veliki procenat dece i naravno odrasli sa visokim procentom olova u krvi i to se permanentno prati. U novembru je ministarka, tadašnja ministarka za ekologiju, pri tom ministarstvu, bila u poseti u nekoliko navrata tom rudniku, bolje reći deponiji, i tad je navodno obećano neki 200 miliona sredstava da se ta deponija sanira i naravno preuzete neke obaveze, prvo u redovnom praćenju stanja zdravlja dece, kontrole olova, to Institut za javno zdravlje Batut već radi, kontrola zemljišta, uzorkovanje zemljišta i na kraju kao plan remedijacija zemljišta. Bukvalno to malo mestašce je ekološki uništeno, devastirano sa reperkusijama na zdravlje stanovnika, tako da oni su zadnji nalazi koje je vršio Zavod za javno zdravlje Šabac, to je bilo pre godinu dana. Zaključak je da prema analizama voda, da je praktično da su sve vode pune teških metala i zadnjih godinu dana stanovništvo tog mestašceta se snabdeva vodom iz cisterni. Definitivna preporuka je bila da se tu mora uraditi novi vodovod koji će biti priključen na centralni vodovod u Loznici. To su, kažem, velika sredstva koje grad sigurno neće moći sam da obezbedi. Dakle, hronični, ako ćemo i akutni problem zajače, moramo staviti, kažem, mi ovde na našem odboru u fokus i nadovezujem se na priču kolege iz Šapca, u tom smislu delovati. Dalje, nažalost, Loznica je puna tih problema. Stanje u viskozi. Viskoza je jedna respektabilna firma koja je u svetskim razmerama bila respektabilna, kao ogroman gigant. Sada je to zastrašujuća, to je jedna ruševina u kojoj više nema ništa, u kojoj više ne postoji ništa, ali to nije priča za nas, to je priča za Agenciju za privatizaciju, to je priča za Ministarstvo za privredu, na kraju priča i za državu. Kako je moguće da se, ajde, oprostim za digresiju blagu, da se jedna takva firma gde je bilo 10 fabrika, gde je moglo da radi bar nekoliko fabrika, jednostavno uništena. Ono što je urađeno od 2000. pa na ovamo, viskoza može da bude eklatantan primer kako se bivše vlasti odnosile prema državnoj imovini. Kako su stečajni upravnici katastrofalno vodili te firme.
kasnije se vratiti na tu temu, ali ono što je, dakle, za nas atraktivno je, i sada ta ruševina nju čuva dva, tri možda čuvara, i ona se permanentno izložena je kojekakvim urušavanjima, krađama metala i tako dalje, ali praktično u toj fabrici više nema ništa, ništa je metalno i kablovi su pođeni i tako dalje. Da vas ne opterećujem tom pričom, ali ono što je naš interes je, ovo što je kolega Birmančević kazao, u toj fabrici još uvek postoji. U toj fabrici još uvek postoji 300 tona crnoga luga, 100 tona beloga luga, 26 barži u kojima je bio opasni CS2, a sad je to procena nekih godina, pre 5 ili 10 godina, 5-6 godina je evakuisana velika količina CS2, ali je tamo još zaostalo oko 5 do 50 tona CS2. Svi znamo, naročito mi iz sfere medicine, šta je CS2. To je kad je u pitanju viskoza. Dakle, Kostajnik, Zajača, viskoza. FAK, bivša industrijska fabrika, fabrika autotraktorskih kočnica, koja je takođe privatizovana na jedan katastrofalan način, ali nećemo sad po tome. U toj fabrici je uskladišteno sada 70 tona cijanidnih soli. Mi znamo svi šta su cijanidi, šta su cijanidne soli. 70 tona, i što je sad akutan problem je da ta ambalaža u kojoj je to skladišteno, njen rok ističe u avgustu sada. Dakle, vrlo, vrlo opasne materije. I ako širim temu u smislu ekoloških problema tog grada i kao crne tačke, možemo je sasvim nazvati, to je profesorka Mihajlović je baš tako i ocenila kao jednu od crnih tačaka pored Bora, pored Pančeva i tako dalje, mi imamo hroničan višegodišnji problem sa jednom pilanom koja je udaljena manje od 500 metara pilanom, koja je 500 metara udaljena od svih izvorišta iz kojih se vodovod naš snabdeva. Tu je 7 bunara i znači pilana koja je neposredno, uzvodno, da kažem, u odnosu na Drinu, u odnosu na izvorišta godinama. To je sad opet neka slika nemara i države i, nažalost, kako smo loše organizovana država, inspekcijske službe su bile i na tome se sve završi, apropo ovo što kolega Blažić kaže, nemojmo da se završi na tome da smo konstatovali i posle toga ništa. Dođu inspektori, jer, kažem, opasnost koja je, da pojasnim, u svim tim industrijama fenoli su ono što je najopasnije. Ulazak fenola u vodovode definitivno eliminiše upotrebu takvog vodovoda za decenije. Znači, jedan vrlo opasan problem, veliki problem, opasne materije i, apropo našeg nemara, naše neuređenosti, inspekcijske službe izađu, narede i na njihovim rešenjima se završi sve. Niko više, to je naš hronični državni problem, da ne pratimo šta se događa dalje. Ako je inspektor bio, zaključio, šta se dalje dogodilo? Ne, na tome se sve završava. I taj čovjek i dalje radi, kažem, permanentna opasnost da fenoli uđu u vodovod, a vodovod grada Loznice je jedan od najvećih vodovoda, obzirom na konfiguraciju, verovali ili ne, on ima 600 km vodovodne cevi. Dakle, fenoli i opasnosti od zagađenja. Znači, ukratko, imamo ono što je akutno, izlivanje, odnosno popuštanje brane, iz Bora su bili pre mesec dana, pokušali su nešto da pomognu, govorim o Kostajniku sada koji je deo rudnika Zajača, i permanentno osipanje opasnih materija iz deponije, spominjem Zajaču u rezimeu kao hronični problem, viskozu kao hronični problem, FAK kao hronični i ovo, kažem, Kostajnik akutni, vodovod akutni problem i tako dalje. Apropo toga, ako mi dozvolite samo još malo da vas ne opterećujem previše, bilo bi dobro da naši naredni sastanci, naše naredne sednice, da ne kažem budu tematske, ali da u buduće, a pogotovo nakon zajedničkog sastanka sa Zelenom stolicom, da smo dobili
ovako neka korisna saznanja, ispalo je da je naš najveći problem da dobijemo informacije gde to šta ima, da iskupimo i da podelimo one koji su odgovorni i koji će raditi na tome. To je, kaže, jedan vrlo koristan zajednički sastanak bio. Dakle, mi bismo mogli, evo, moj vrlo konkretan predlog, da u buduće pravimo tematske sastanke, recimo, tema će biti, na primjer, evo, sad je moja molba, da recimo održimo sastanak našeg odbora u Loznici, u Banji Koviljači i da na licu mesta ceo odbor se upozna sa problematikom. Ako mi dozvolite, ja bih bio organizator toga, Ivo i ja bih smo to odradili, pa bih smo vas informisali, ako ste saglasni, ali, kažem, jedan dugogodišnji problemi ekološki o Drini, daj ne govorim. Drina prema kojoj svi imamo moralnu, ljudsku obavezu. Ja sam lovac, imam tu, mislim, taj hobi, imam poseban afinitet prema prirodi i to je, mislim da je ostalo nam još, da nas priroda još može osvežavati i podizati, jer svakodnevno primamo svi negativne informacije, tako da ceo ovaj naš odbor ima veliki zadatak da uredi Srbiju, odnosno da da svoj doprinos da ova Srbija bude uređena. Dotakom sam se Drine, mi moramo da budemo inicijatori nekih projekata zajednički sa Bosnom i tako dalje, to su projekti koje Evropska unija prepoznaje. Mi moramo da sačuvamo Drinu, jer tamo je hronično, to nije samo problem u Loznici, naravno to celo priobalje Drine, jedan apsolutan nemar prema toj možda najlepšoj reci Evrope, koju Evropa ima, jer budući ratovi će se voditi sigurno za hranu i vodu, ali vodu pre svega, a mi taj resurs izgleda uopšte ne cenimo, kao i mnoge druge stvari. Evo, kažem, i Drinu i zaštitu Drine, napominjem kao nešto što je interes cele Republike, sad se, kažem, moramo oko toga opredeliti. Evo, kažem, iznosim vam neke konkretne predloge, pa bih vas zamolio da, ako je moguće, da jedan od narednih sastanaka bude u Banji Koviljači, odnosno u Loznici, i da se deo po deo problema apsolviramo i dovedemo do kraja, uključujući kada sve relevantne faktore koji su obavezni, inspektorate, ministarstva i tako dalje, da znamo da smo recimo posle pola godine odradili nešto, pa tako dalje, pa tako dalje. Hvala vam puno. Zahvaljujem se i na diskusiji, na predlogu. Sad, da li ćemo moći baš da organizujemo to, da posetimo Loznicu, ali dali ste mi jednu ideju da bi bilo dobro na ovim sednicama da zovemo inspektore republičke i životne sredine. Mi ćemo napraviti prioritete. Ako je Loznica sad prioritet broj 1, sad dobijem izveštaj o stanju opasnog otpada i svega toga, i onda ćemo napraviti sednicu na kojoj ćemo pozvati inspektora iz Loznice da dođe ovde i da on nama prenese viđenje, situaciju, iskustva, terenu, sa čim se sve sretao, zašto nešto nije urađeno, da li je dao predloge, kako to funkcioniše, pa onda posle toga možemo razgovarati i da posetimo taj neki kraj. A ne bi bilo loše, znači, da oni svi prođu kroz ovaj odbor i da vide da neko to prati, da neko to kontroliše, da će neko da reaguje. Jer se sve svede na to, njihov zapisnik je pisanije i niko ne reaguje. Da, na tome je završeno sve. A građani i ljudi nemaju kome opet da se obrate. I ja mislim da je ovaj odbor upravo to mesto na koje građani treba se obrate. Upravo to je kontrolna funkcija nas, prema tome kako nam rade ministarstva, kako nam rade inspektorati i tako dalje. Mi moramo tomu da budemo vrlo agresivni, da kažem. Ali ništa, da pozivamo te inspektore, samo da vidimo sad, dobijemo izveštaj pa da napravimo prioritete, da ne znam, da idemo ono što, da krenemo od najgore, od najveće crne tačke, mnogo je crnih tačaka, neki su veći, neki su manji, ali sve su crne, nažalost. Ja ću nešto samo da vam kažem. Mi imamo ovaj okrugli sto na temu deponije u Srbiji, CEDEF to pravi danas u 11 sati, pošto se tamo moram biti prisutan, ajde, ne moram, ali mi smo na kraju kraja dnevni red, dosta je razno, pa će to nastaviti vi. Jedino ako neko želi da na tu temu čuje nešto, može krenuti sa mnom, bit će predstavnici ministarstva, bit će Agencija za zaštitu životne sredine, grad Beograd.
u Privrednoj komori Srbije. Oprostite, predsedniče, šta je tema? Tema je deponije u Srbiji, uzrok ili rešenje problema. To je posebno. Ozbiljna je tema i ja stvarno se izvinjavam što ću ja sad otići to da budem prisutan, pošto treba bi nešto tamo da pričam o tu temu. A, Ivan, ja te zamoliti na tebi što vodiš sednicu. U principu, mi smo se za ove stvari sad, vi ćete dalje, zrazno, još nešto. Možete ti pet rečenica, samo da ja se dodem. Pošto je napravljeno formalno, hoću da kažem da svi smo pratili medije i videli smo premijera, ono što je govorio. Mislim, meni lično nedostaje informacije, pa možda da predložim da odbor u nekom trenutku se uključi ono što može logično da uradi, a to je i vezano za pomoć državnim institucijama, neko da se radi baš po tom pitanju, u stopu životne sredine i priključenja Evropske unije. Znači, da vidimo koji su tu problemi, kao tema. Predug, sad što se tiče medija, zaboravio sam to da vam kažem. Ja sam imao sastanak pre dva dana, tako beše. Pre dva dana sa medijima i sa novinarima koji pišu o životnoj sredini i u ekologiji. Mi smo ovdje imali sastanak da razgovaramo o saradnji ovog odbora sa medijima, upravo zato što smatram da je nedovoljna zastupljenost u medijima uopšte pitanje i problemi naše životne sredine. Nekad je, verujte, RTS imao svoju redakciju. Ta redakcija imala svoju kameru i svoje novinare. Kad god je bio neki problem, mi smo mogli da okrenemo telefon i oni bi se tamo stvorili. Danas, ako vi zovete, javni servis, kamera je, tamo ili onamo, pa uvek je preče nešto drugo, neke, afere, neke hapšenje, neke čuda, sve to uvek preče od životne sredine. Danas, toga nema, ja sam onda sa njima razgovarao na tu temu da se oni više uključe. Mi ako nešto možemo učiniti da napravimo bolje u životnoj sredini, to ćemo postići tom transparentnošću. To ćemo postići ako potpuno javnost bude informisana. Niko se ničega ne plaši toliko koliko se plaši javnost. I ako mi uspemo u tome da svaki problem ne guramo pod tepih, nego da ga izvedemo, pa dobro, neki ćemo rešiti, neki nećemo. Nikom neće glava pasti s ramena ako se zna da to tamo ima. Pa ima, pa ima. Pa šta sad radimo? To tamo ima. Ništa nećemo dobiti s tim što ćemo sakriti da u Šapcu ima materija opasna. Pa nećemo dobiti. Pa nek se to zna pa ćemo vidjeti. Ako ne možemo mi, možda će nam pomoći Evropa, možda ćemo se snaći, možda ćemo nešto morati da uradimo. Morat ćemo da uradimo bar ono što u nekom momentu sad da se izlilo još 10 cm vode, Šabac bi bio potrovan. Pa to treba javno kazati. Što to neko beže od toga? Pa ne, mislim, ako čovjek hoće nešto da bilo na koji način naciju koja je frustrirana do bola, ako misli da će tu frustraciju smanjiti zato što neće izneti istinu, pa taj jako greši. Upravo ako iznosimo istinu, mi ćemo kod stanovništva stvoriti jednu sliku da on možda veruje u nešto. I to je, mislim, tako da se slaže, mislim, apsolutno. Zato sam ja medije izvao i mi smo se dogovorili da ćemo sad napraviti jednu daleko veću saradnju, kao što smo razgovarali sa nevladinim sektorom. I napravit ćemo i sa njim saradnju. Svima nama treba da je jasno. Popraviti stanje u životnoj sredini možemo samo svi zajedno. Znači, svi. Nevladin sektor, mediji, odbor, ministarstvo, svi. Ako neko misli da će to sam nešto da uradi, pa nema šanse. Mislim, s obzirom koliko su veliki problemi, znate, to je strašno. Nažalost, izgubili smo puno. Ja vam se zahvaljujem, vi ćete, sad imate ovde ima goste, samo, Ivane, nikakav problem, samo da se dogovorimo za neka pravila. Teško da će se desiti da mi nekog odbijemo da bude gost ovde, to nema šanse. Ako je u interesu životne sredine, svakom su vrata otvorena. Ali moramo imati pravila, svako od vas, ili ja, i Ivan, i vi, ako želite neko dovedete za gosta, da ovaj odbor to zvanično prihvati. I onda da to prisustvuje ljudi. Ipak, s ulice, da dovodimo ljude, da moramo poštovati ovaj odbor. To je suština. Ništa, ja vas pozdravim, izvinjavam se. Ja idem na tu neku raspravu, da vidimo tek tamo kakva će biti muka, ali ja znam kakva je situacija sa deponijama. Užasna. Izvinjavam se još jednom, pa će Ivan da nastavi. Što je samo potpis zapisnih poslovnika? Ne možemo da reklamiramo. Eto, hvala.
Znači, neće niko sa mnom, dobro. Ne mora. Ne, ja bih išao zato što pričamo o deponiji u Šapcu i koja sam... Preneću vam ja sve što ste bude tamo. Ajde, idući put se vidimo. Samo da vidim da će vam se pojaviti. Sad sebi dajte reč. Ovdje da možete... Da, ali ono će što si to Branislav Blažić govori, nego vi se... Sad imate reč. Mislim, malo... Malo smo iskomplikovali. Evo, to. Sad se ste viči. Ali sad mora Ivana ponovo da se javi, gospodin Birmačević i vi. Ali... Dobro, onda sam ja sad gospodin Blažić. Šta? Šalim se. Zahvaljam se, ovo nismo vežbali, pa ćemo da... Da, vežbat ćemo sledeći put. Ivana Stojljković se javila pre gospodina Birmančevića. Hvala, hvala. Poštovane dame i gospode, ja ću se još jednom predstaviti. Moje ime je Ivana Stojljković. Po zanimanju sam diplomirani inženjer pejzažne arhitekture, iz Užica dolazim. Drago mi je što vidim naše goste i ja se kao član radne grupe za razmatranje predstavki iz delokruga rada ovog odbora radujem saradnji sa vama, jer sigurno su informacije koje ćete vi da nam date i da upotpunite sve ono o čemu ćemo mi raspravljati od neizmernog značaja. Takođe, slažem se sa doktorom sa problemima iz Loznice i Šapca da su to zaista dve crne tačke na koje možda bi trebalo prvo da obratimo pažnju i ja sam za to, kao što smo se na prethodnim sednicama dogovarali da mapiramo retenzije vezane za vodotokove, tako možemo i da napravimo neki plan crnih tačaka po prioritetu koje bi nam bile. Još jednu ću da ponovim, a da ne budem dosadna, da je i Užice bila jedna od crnih tačaka, posebno naši gosti to znaju sa Zelene stolice. A ono što želim sada da kažem jeste da je Udruženje građana urbanera u Užicu napravila jednu konferenciju, odnosno jedan naučni skup na Zlatiboru, gde su pozvani svi najeminentniji stručnjaci koji bi mogli da pomognu u rešavanju vodosnabdevanja našeg trajnog nekog rešenja. Zato bih ja zamolila kada naravno završimo sa najugroženijim crnim tačkama da prosto i ove zaključke zajednički razmotrimo, da ih stavimo na razmatranje šta bi to bilo kao najbolje rešenje i da mi prosto ministarstvu pružimo neko najekonomičnije rešenje do koga možemo da dođemo zajedničkim nekim snagama. Ono što još želim isto da pružim podršku što je predsednik dr. Branislav Blažić rekao da zaista moramo da budemo transparentni, mnogo transparentniji i da pored toga treba da jačamo svest o značaju životne sredine. Pored toga što ćemo da pričamo o problemima, da jačamo i svest, jer mislim da mnogo stvari možemo da uradimo time što ćemo prosto probuditi u našim sugrađanima svest o tome koliko je značajno da čuvaju i vodu koju puste na česmi, da zatvore na vreme,
jer mi imamo taj sindrom da otvorimo i da peremo zube i da to toči, jer tako smo se, mi smo u Užicu videli kako neki resurs može prosto da nestane iako ga smatramo da je tu za sve vreme. Zato želim da kažem da mislim da moramo da jačamo svest o tome koliko je značajno da vodimo računa i o prirodi, i o vodama, i o recikliranju. Mislim da još i to nismo postigli u Srbiji, ako je to značajno krenulo, evo sada će biti i tema i deponije. I mi u Užicu imamo regionalnu deponiju, ali još uvek nismo uspeli da građanima selekciju otpada nametnemo kao da je to... Eto, primarnu selekciju otpada kao nešto što je najznačajnije i da to u stvari nije otpad, nego je nešto što ćemo mi ponovo iskoristiti. Mislim da zajednički možemo da nađemo neko rešenje kako da pojačamo tu svest, da budemo transparentni, da se pojavljujemo u medijima i što kaže gospodin da sad imamo neke tematske sednice gde ćemo tačno da odredimo šta će nam biti zadatak, kome ćemo da ga prosledimo ili mi da ga konkretno rešimo. Tako da, mi smo dobili sada i ovaj izveštaj o stanju u toku poplava i nakon poplava, koji bi trebalo da detaljno razradimo, pa da vidimo naš odbor, da prosto i nakon toga donese neke zaključke, to će biti kao pomoć radnoj grupi za formulisanje predloga zaključaka, sigurno će nam biti mnogo lakše nakon pročitane ovog izveštaja. Hvala. Zahvaljujem se vama. Ovo će sve ući u zapisnik i sa gospodinom Blažićem ćemo se dogovoriti oko svega toga. Gospodin Boban Birmančević se javio za reč. Hvala. Pa ja bih hteo da i nastavim ono što sam već pričao i da se nadovežem na kolege. Mi za ovim stolom otprilike svi imamo isti cilj i slično razmišljamo i kao što poplava nije razlikovala stranke, ja insistiram i zaista sam tog stava da ni ovaj odbor za zaštitu životne sredine zaista u tom kontekstu ni pola procenta ne može imati te primisli i zaista moramo delovati kao odgovorni ljudi. Ja ne znam da li je neko tražio, mislim da bi trebalo zatražiti. Ovo su problemi, skoro su istorijski, znači dugogodišnji problemi, problemi 20 godina stari. Da li je prethodni saziv odbora za zaštitu životne sredine radio bilo šta po ovom pitanju ili onaj pre njega neki izveštaj, da li postoje? Ja hoću naš odbor jednog dana, za 4 godine ili za 2 ili za 8, ako se nam saziv, znači kad jednog dana budemo mi podnosili nekom izveštaj, bude neko došao na naše mesto, mi kažemo, mi smo u periodu od 16. aprila ili kad smo već formirani, do dana današnjeg radili to, to i to, ovo smo započeli, stanje je ovako. Da li prethodni odbor koji je radio 2 godine ili onaj pre njega koji je radio 4 ili ja već da ne nabrajam, ali da li je iko išta od ovoga razmatrao? Ajmo da obavezno se uputi zahtev tim predsednicima ili koji je predsedavao tim odborima da nam daju, morali su nešto raditi. Ili ako nisu ne kažu, ja nismo radili ništa. Ili nekad kažu kome su se obraćali, da li su dobili neku povratnu informaciju, nemoguće da za sve ove godine ti odbori nisu, a meni se čini da ove crne tačke o kojima pričamo postoje godinama unazad bez bilo koga da omalovaži. Možda su ljudi radili i udarali u zid pa nisu mogli dalje, ali da ne bi mi ponovili te greške, da onda mi krenemo nekim drugim putevima, ali ono što je bitno, bitno je da zatražimo informaciju od prethodnog odbora za zaštitu životne sredine, šta su oni radili u prethodnom periodu. Ako postoji, postoji ili ne, ako ne postoji, dobit ćemo odgovor, ne postoji nikakav zapisnik, ne postoje zapisci, ali ako treba, nije nam problem da formiramo jednu grupu koja će preći, zapisi sigurno postoje, pa preći kroz zapisnike prethodnih odbora i izvući pouke iz toga. Ali vas samo molim da nema nas mnogo i to je jako dobro, bit ćemo operativni u delu, da možemo brzo da delamo, da se čujemo, da donosimo odluke. I da stvarno budemo jedan odbor za primer, ne za primer u delu da eto što češće sedimo, nego u delu da smo nešto uradili. Zamolio bih, to je onako jednostavna stvar, možemo i sada prođemo, ali nismo svi tu, da dobijemo imena i prezimena sa brojem telefona. Jednostavno nikako se dovoljno dobro upoznamo. Nažalost, tako je, brz je, tempo, živimo, skupštine su, neko ne dođe. Verovatno taj ko nije došao zaista ima nešto bitno, ne ulazimo u taj razlog, ali da nekako počnemo da radimo kao tim. I da, ja sam baš optimista i svi su tu ovako sličnog stava i mislim da možemo napraviti dobrih stvari.
ali samo treba da se radi. I još jednom, znači, pozivam na odgovornost u delu da politika nema mesta u zaštiti životne sredine i da mi nećemo i zaista nećemo, ako pričamo o Šapcu, o Loznici, o Užicu, o bilo čemu, nećemo ići na to zašto je to došlo do takve situacije. Politika je bila takva kakva je bila, ali mi radimo na stanje koje smo zatekli bez političke pozadine, nego da vidimo kako da to rešimo. Tako da pozivam vas da zajedno to uradimo i vidim da hoćemo. Hvala. Zahvaljujem se. Ja mislim da je bio na početku rada ovog sastava ovog odbora izveštaj o prethodne dve godine. Može ponovo to da se dostavi. Mailom smo poslali svi. Pa dobro, nije bio detaljan, jer on ne mora se pitati. Šta je taj odbor radio? Ne pitam, mene treba izveštaj, evo, izveštaj sa naše današnje, mi smo sedeli i pričali. Jel to tačno jeste? Ali ako ne kažu da je Daka rekao to, Ivana rekao to, on rekao to, a ja ovo, onda taj izveštaj je bez veze. Taj izveštaj koji smo i dobili, mi smo sedeli i pričali da treba da se poboljša, takav nam izveštaj ne znači. Postoji neki izveštaj koji će ozbiljno reći, radili smo to i to, ili ćemo mi, na osnovu analize njihovih saziva, doneti zaključak koji nisu radili ništa kosmeti. Radili jesu, ali nisu ništa uradili. To će možda biti zaključak gdje je naš radili. Mislim da imamo pravo da uđemo u zapisnike Imali smo jedno vreme samo zapisnik, pa smo posle, imamo sad, u poslednje vreme imamo cele sednice, snimke sednica, i to ne prethodne dve godine, nego čini mi se samo jednu godinu, da, samo prošlu godinu, tako da može da se uđe u određene detalje, a ovaj predlog svakako mislim da je dobar, da može između svih nas da svako dobije e-mail adresu i broj telefona svakog od članova odbora i da možda brže komuniciramo. Javio se i dr. Jezdimir Vučetić. Izvolite. Hvala. Ja ću biti kratak, pošto se javljam po drugi put, nemojte mi zameriti. Apropo diskusija dama preko puta mene i naravno svih nas o značaju teme kao što je ekologija i ako bude na ovom odboru sve, verovatno nećemo moći puno da uradimo. Očigledno je da mora celo društvo biti uključeno od nas preko izvršnih vlasti, a ono što bih teo, kažem, da apostrofiram je. Mi smo nasledili nešto što je ne decenijski, nego vekovni problem ovih prostora, to je nemaran odnos prema svojoj okolini, navike koje su onakve kakve jesu i zato sad imamo jedno stanje, da je, kažem, ponovit ću taj termin, da je Srbija, jedna od najlepših država u Evropi, postala velika deponija, odnosno hiljade i hiljade neuređenih deponija. Dakle, potrebna je jedna transparentnost u smislu da svi relevantni faktori, a pre svega narod, budu uključeni u ovu našu veliku akciju, hoću reći misiju. Ovo je misija, jer Evropa nas sa ovakvim navikama sigurno nikad neće prihvati i to će biti poglavlje koje će sigurno imati najveće zamerke iz Evropske unije. Dakle, hoću sad da budem i konkretan. Dakle, moramo se okrenuti vaspitanju naroda, a znamo svi da je edukacija naroda jedan mukotrpan i težak proces. I vrlo konkretno, tu moramo imati pomoć medija, pre svega televizije, naravno, pre svega, tako da i konkretan ću biti. Sa ovoga odbora treba da pođe zahtev RTS-u da ili prvi ili drugi kanal. Ako već imamo Kvadraturu kruga, ako imamo Memedovića po sat vremena, ako imamo Brazdu koja je sasvim potrebna iz poljoprivrede, bar u dve nedelje bi moralo biti redovno zastupljeno na televiziji Srbije emisija posvećena zaštiti životne sredine, ekologiji, vaspitanju ljudi u tom pravcu i svi problemi koji se ovde razmatraju, mogu biti teme i tih emisija i naravno na taj način mi smo dali pun doprinos da i odrasli i deca, dakle kompletno stanovništvo, shvate značaj čuvanja
životne sredine. To je moj predlog. Hvala. Zahvaljujem se doktoru Jezdimiru Vučetiću. To je Tanja Petrović. Da, imamo gosta ispred Zelene stolice, da kažem, nam se obrati kratko i posle imamo još kratko da čujete zašto su to još jedni ekološki gosti, da podele sa nama još informacija. Tanja, izvolite. Dobar dan svima, poštovane poslanice, poštovani poslanici. Obzirom da je ovo prva sednica odbora koje mi prisustvujemo u ovom sazivu, ja sam želela prvo da se zahvalim ispred zajednice organizacija civilnog društva na odluci da nastavite sa onim što smo mi ocenili kao vrlo pozitivnom praksom, odnosno Zelenom stolicom. Verujem da ćemo dobro sarađivati i želela bih samo da skrenem pažnju na nešto što mi iz civilnog sektora prepoznajemo kao možda deo problema u životnoj sredini. Danas smo čuli samo delić o tome, opasni otpad. Gospođa je iskrenula pažnju na ocenu Evropske komisije na crvenu i najcrveniju oblast. Verujem da svest o tome što ću ja reći postoji u ovom odboru, ali prosto negde imam potrebu da to istaknem. Mislimo da deo problema leži i u kapacitetima resornog ministarstva. Kad kažem kapaciteti, ne mislim na, kako da kažem, stručne službe, osoblje. Tamo ima, mislim, bez inspekcija nešto preko 300 zaposlenih ljudi koje su većinski stručni i obučeni za poslove koje su im u nadležnosti, ali nama se čini da jedan ili dva državna sekretara su, kako kažem, jako malo da bi se gomila predstojećeg posla obavljala. Prosto ljudi ima puno zaposlenih, dovoljno obučenih, ali neko njima mora da upravlja. Jedna osoba, koliko god vešt menadžer bila, prosto je nemoguće da se sve to postigne. Ilustracija radi, mi smo nekakav banalni dopis poslali početkom juna i prvi put smo kontaktirani u petak. Znači, to je banalna stvar i nevažna je, ali je prosto ilustracija stanja. Verujem da je kasno da se neke stvari vraćaju nazad u smislu zakona o ministarstvima i tako dalje, da je formirano posebno ministarstvo, što je ovog trenutka verovatno nemoguće, pa plus potreba za racionalizacijom državne uprave i postojećih ministarstava. Sve to stoji, ali s druge strane, nekako vidimo odbor kao instituciju koja bi možda mogla izvršiti pritisak da se bar broj tih državnih sekretara poveća, jer evo mi godinama pratimo rad raznih, da kažem, ministarstava, pošto su menjali forme i oblike i uvek je, nažalost, ta životna sredina neko i tamo negde na kraju i po nekom našem iskustvu, a i osjećaju, mislimo da ovakav broj državnih sekretara sigurno neće dovesti do nekakve efikasnosti. Prosto, uopšte, znači, ova naša ocena ne ide u prilog ocene nekih sposobnosti ljudi koji su trenutno tamo vodećih, ali prosto je nemoguće da jedna osoba sve to obavlja i verujemo da odbor može izvršiti nekakav pritisak na izvršnu vlast u smislu da se u tom smislu državnih sekretara, pomoćnika ili već nekako ojačaju kapaciteti. Hvala vam, da ne dužim dalje. Zahvaljujem se. Možda to može bude tema na nekoj od sledećih sednica. Ne znam da li postoji baš takav model takvog pritiska na rad izvršnih organa, ali u svakom slučaju može da postoji kao sugestija. Može da bude tema na jednom odboru. Pošto već imamo malo vremena, molim vas samo još za trenutak pažnje. Meni je to bilo veoma zanimljivo kad sam prvi put čuo. Sa nama su Dragan Škrnjić i Saša Stupar iz jednog neobičnog, da kažem, udruženja građana ili nevladine organizacije, iako ih možda svi percipiramo malo drugačije. Naime, radi se o Automoto Savezu Srbije, o Direkciji Poslovni sistem i o udruženju koje se bavi alternativnim izvorima u automobilizmu. Ovde se radi o jednom reliju koji je na alternativni pogon, znači električna vozila, hibridna vozila, nema zagađenje životne sredine i prošle godine je, na primjer, bila tura
rimskih imperatora. Ove godine je od Andrić grada preko Mećavnika do Valjeva i preko Obrenovca do Beograda. Možda će biti prilike da se neko i od nas uključi na nekom delu puta, ali evo, molim vas da gospodin Dragan Škrinić, budite ovako što kraći i koncizni, imamo dalje još i neke druge odbore i da se spremamo za skupštinu. Hvala vam što ste došli i da znate da kažem da u dogovoru sa gospodinom Blažićem možemo ovo da praktikujemo ukoliko se radi naravno o ekološkoj stvari. Da su došli da predstave reli velikih vozila sa mnogo litražnim motorima, ne bi ih pustili, ali pošto je ovo jedan ekološki reli, molim vas da mi ispričate o čemu se radi. Hvala. Pre svega ja bih se zahvalio vama na vremenu koje ste posvetite ovom kratkom izlaganju, gospodinu Ivanu Kariću, što nam je omogućio da prisustvujemo ovde. Znači, mi smo organizatori jednog takmičenja koje je novina uopšte u svetu, ima svega 12 takmičenja ove vrste. Jedno je u Monte Carlo, jedno u Španiji, u Japanu, u Južnoafričkoj republici i tri još u evropskim zemljama, među kojima je i naš Tesla Rally u Srbiji. Pa FIA, odnosno Međunarodna automobilska federacija, već duži niz godina veliku pažnju posvećuje nekoj ekologiji u automobilizmu i s obzirom da ona ima dva svoja stuba, jedan je mobilnost, to znači gde su članovi svi automobilisti profesionalni i amateri, i drugi deo je sportski, koji su profesionalni sportisti, vozači koji se takmiče za šampionate nacionalnih asocijacija koje su članice FIA i svetskog i evropskog šampionata u brzinskim sportovima. Od pre jedno 7-8 godina otprilike FIA, s obzirom da značajna sredstva ostvaruje od kazni na sportskim takmičenjima i ekipa koje narušavaju, ubira neka sredstva koja isključivo daje u razvoj za sport i veliku pažnju posvećuje i ekologiji u autosportu. Tako da od ove godine će da krene ekološka, odnosno ekoelektrična formula 1 i bit će u 7 zemalja. Prvi je u septembru mesecu, tako da ćemo imati mogućnost da vidimo i nove električne formule, a veliku pažnju posvećuje i solarnim automobilima, kao i vozilama na alternativni pogon i hibridnim vozilima. Da bismo približili što više potrebu za upotrebnom automobila ekoloških u svakodnevne potrebe, znači Auto Rally Touring Club Srbija pod pokroviteljstvom Automoto Saveza Srbije i ove godine pod pokroviteljstvom Automoto Saveza Republike Srpske, napravio je jedan projekat Tesla Rally. Tesla smo dali po našem slavnom naučniku koji je još početkom prošlog veka napravio jedno vozilo sa pogonom na energiju, ne zna se da li je bila čisto električna ili je bila neka još dopuna, međutim taj automobil nije sačuvan i vožen je 7 dana, ima zabeleženo da je vožen i nekoga je verovatno u neke svoje svrhe prisvojio. Tesla Rally ove godine je posvećen, pored Nikole Tesle i našem nobelovcu Ivi Andriću, a pre svega želja nam je da širokoj javnosti predstavimo potrebu za upotrebu ekoloških automobila, pre svega električnih, kojih je sve više. Nažalost, u Srbiji jedino je opština Pančevo uspela da nabavi 3 električna vozila, jedno je Renault Kangoo i 2 su kineska, i oni ih već koriste u svakodnevnoj upotrebi i pokazali su se s tim što su oni otišli još i jedan korak napred, pa ne pune na električnu energiju proizvedenu, nego na solarnu, na električnu energiju proizvedenu solarnim ćelijama.
Želeo bih još da vam kažem da smo ogroman napor uložili da se promoviše Tesla Rally. Mi smo za vreme sajma automobila dovezli dva izuzetno atraktivna i skupa vozila koja možete videti na ovim fotografijama. Jedno je sportsko vozilo koje je bio pogon na metan i koje je u dve godine osvojilo šampionat sveta u brzinskom automobilizmu, i drugo vozilo je sportsko, ali civilno, to je ovo plavo, koje je takođe pogon na alternativno gorivo sa obogaćivanjem hidrogenom. Tesla Rally ove godine će da startuje, kao što je Ivan rekao, u Andrić gradu i imat ćemo otprilike iz jedno desetak zemalja učesnika sa 4 do 5 električnih vozila. Nadam se da će da budu dva Tesla vozila, Tesla S-ova nova, jedan Renault, dva kineska i jedan od proizvođača iz Italije. Desetak automobila hibridnih koji koriste pola električnu energiju, pola su neka druga alternativna goriva, i 10 do 15 vozila na alternativni pogon, na metan, TNG, hidrogen, biodizel ili bilo koje drugo. Znači, na ovom reliju ne mogu da učestvuju vozila koja imaju pogon na fosilna goriva, to je na benzin i dizel, nego samo na alternativna. I itinerar je napravljen tako da svake godine se vrši i promocija nekih turističkih destinacija u Srbiji, i Srbije kao zemlje koja počinje sa naporima da se uvede ekologija u automobilizam, jer poznato je da je automobilizam među značajnim zagađivačima atmosfere, a u nekim zemljama ide i preko 25% učešća u zagađenosti u odnosu na druge industrijske grane. Ja bih vas želeo da ujedno i pozovem, ukoliko budete imali mogućnost, da prisustvujete ili otvaranju relija koji će biti 10. jula u sledeći četvrtak u Andrić gradu, i itinerar ide preko Zlatibora, Tare, Divčibara, Valjeva, preko Kuba i Obrenovca do Beograda, i drugi dan će da se bazira u okolini Beograda, Kosma i Mladenovac i Sopot. I ko ne bude u mogućnosti u Andrić gradu da dođe na svečano proglašenje pobednika u Metropolu, koje će se održati oko 21 čas u 12. uveče u hotelu Metropolu. Zahvaljujem se. Ja se nadam da će gospodin Dragan Škrinić ostaviti broj mobilnog telefona našoj sekretaru, ili ima ovde, pa ćemo se najaviti. Zanimljiva je tura. Meni se činilo da možemo da ih pozovemo zato što je ovo, da kažemo, akcija od nacionalnog značaja, i turističkog i ekološkog, i ono, da kažemo, što smo još uspeli da u povratku, oni to nisu rekli, ali u povratku, znači u prolasku kroz Obrenovac, dodelit će jednu simboličnu humanitarnu pomoć poplavljenom području, tako da je, da kažem, s obzirom i na ovo udruženje koje je zaista specifično, zove se Udruženje građana, ali sigurno ima nacionalnu važnost, ovo je jedna veoma važna akcija, i pretpostavljam da sad, s obzirom da je ovo treći put, da će postati tradicija. Prošle godine su to bili rimski imperatori, ove godine je jedna nacionalno-turistička tura kroz zapadnu Srbiju, neke sledeće godine ćete možda doći na vreme, pa će i odbor možda imati neki svoj predlog ili da učestvuje više. Da. A možda će neko od nas voziti hibridne, možda ćemo mi voziti hibridne automobile, da. Zahvaljujem se, nadam se da ćemo, i gospodin Birmančević su to rekli, i doktor Jezdimir, da ćemo i u budućnosti raditi ovako dobro, i tu smo da radimo, ne možemo sve da uradimo, ali ćemo mnoge stvari da započnemo i da dovršimo. Hvala vam puno.